14. maj 2024. Gledate Uranak, uživo iz studija K1 televizije. Jovana Joksimović. Ne stišava se bura oko ovogodišnjeg izbora za najbolju pesmu Evrope. Potpredsednik Evropske komisije Šinas kritikovao je odluku Evropske radiodifuzne unije da zabrani zastave Evropske unije tokom finala pesme Eurovizije, navodeći da je takav potez bio poklon neprijateljima Evrope, tako se izrazio. Da se po prvi put zabrani isticanje EU zastava. Naslovna strana Politike donosi nekoliko vesti. Centralna vest je iz Rusije, urušavanje reputacije prvog čoveka odbrane, ali one vesti koje su za nas važne tiču se naše države i naše pravoslavne crkve. Patrijarhu je zabranjen ulazak na Kosovo i Metohiju, a predsjednik Vučić je juče. Naslovna strana današnjeg Kurira, strategija pozadina Šojgujeve smene, ruska ratna ekonomija, Putin postavio finansijskog stručnjaka za ministra o nekoliko vesti, dakle o zakazanoj sednici Saveta bezbednosti u Ujedinjenim nacijama, još 150.000 vaučera za odmor. U januaru je ove godine odobrena kvota od 100.000 koji su podeljeni za samo jedan dan. Da kažem, dakle, Vlada Republike Srpske je uz 31. izveštaj Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija dostavila i zaključke Međunarodne komisije za istraživanje stradanja svih naroda u Srebreničkoj regiji. Ali ovde vas niko nije napao. Ja osjećam Hvala Boško Radojković i jedna dama. Pa, šta znam koja je ovo faza, dan pre. Dan pre, Koje tu gitaru, kolege koji imaju privatne škole, Ranđa iz Devenih beba, ne znam, Mikica iz Kragujevca, znači svi prijatelji, u stvari svako ko je voljan je dobro došao. Za 6 gitara, za Gitar Art festival. I deo toga. Na Trgu Republike u 13 časova. Mnogo vam hvala što ste došli, želim vam mnogo sreće i uživajte. Sad sledi samo uživanje